Međunarodni dan medicinskih sestara 12. maj obeležava se u znak sećanja na dan kada je rođena Florence Nightingale, začetnica modernog sestrinstva i profesionalnog obrazovanja medicinskih sestara. Reforme i mere koje je uvela Florence Nightingale i danas se sprovode, iako su uspostavljene pre više od jednog veka. Fakultet zdravstvenih i poslovnih studija Univerziteta Sing i Dunum obeležio je Međunarodni dan medicinskih sestara, gde je održana akademija posvećena istorijatu medicinskih sestara. Ne mogu baš reći da je medicinska sestra nevidljiva u zdravstvenom sistemu Srbije, ali svakako nije dovoljno vidljiva i vreme je da se to ispravi. Možemo mi da pričamo šta god hoćemo, ali bolesnik nije završio svoje lečenje i ne može da se vrati svom svakodnevnom životu, kakvo god da je lečenje, ako nema nege. Nega je isto toliko važna koliko je važno i lečenje. I bolesnici koji su imali kontakt sa sestrama to znaju. Oni vrlo često, pitajte bolesnika koju je tehniku koristio lekar, nema pojma. Koje lekove pije, i to nema pojma. Ali zna šta je sestra uradila za njega, kako ga je podigla i kako je uspela da se on vrati svojim svakodnevnim aktivnostima. Kod nas je nega nevidljiva, ali je pravi način da se to promeni, kao što se promenilo na zapadu, kao što se promenilo u celom svetu, je obrazovanje sestara. Ne vrede vam pare, ne vredi vam tehnika, ne vredi vam personal samo u broju. Potrebna je osoba, sestra koja zna šta će i kako će da planira, koje sve korake da bi njen bolesnik sutra mogao da se vrati svom normalnom životu i svojim normalnim aktivnostima. Sestrinska profesija danas je dobila neke druge dimenzije. Nekada za negovanje bolesnika nisu potrebne dodatne kvalifikacije. Danas imamo čitavu jednu piramidu koja se završava, gde sestra može biti i doktor nauka. Kako ističu na Fakultetu zdravstvenih i poslovnih studija Univerziteta Sing i Dunum, medicinske sestre mogu da steknu sva znanja i veštine potrebne za uspešno suočavanje sa izazovima i promenama u sistemu zdravstvene zaštite. Ja sam Maja Kojačić, studiram Sing i Dunum, studijski program sestrinstva treća godina. Došla sam prvenstveno zato što se uči sestrinstvo, sama nega i sama briga o pacijentu, jer je to po meni nešto osnovno i to je ono što je mene privlačilo od osnovne škole, iskreno, zato sam upisala medicinsku, zato sam i došla ovdje, a mogu da kažem da svako od profesora se trudi da to nama ispuni, da naše znanje nadogradi i da sve to ide jedan korak mnogo dalje. Danas medicinske sestre predstavljaju gotovo 50% globalne zdravstvene radne snage, ali da je evidentno i da ovog zdravstvenog kadra nedostaje svuda u svetu. Medicinske sestre imaju ključnu ulogu u promociji zdravlja, prevenciji bolesti i pružanju zdravstvene nege, a kvalitet njihovog rada u procesu lečenja je od presudnog značaja. Moje ime je Tatjana Paunović, ja sam diplomirana medicinska sestra, inače stalno zaposlena 23 godine već u službi ginekologije i akušerstva opšte bolnice Valjevo. Sa velikim zadovoljstvom sam ponosna na to što sam bila student ovog fakulteta. Toliko znanja, imali ste praksu, ali ste vam trebalo još nešto što su vam profesori zaista ovde omogućili na jedan divan način. To je jedno iskustvo nemerljivo studirati na ovaj fakultetu Sing i Dunum. Danas je Međunarodni dan sestrinstva. Zahvalni smo Florence Nightingale posle toliko godina i nadam se da ćemo uspeti da pomerimo te granice i da zdravstvena nega bude nešto što se vrednuje, a ne samo tu negde u vazduhu. Medicinske sestre i drugi zdravstveni radnici su širom sveta na prvoj liniji odbrane od COVID-19 infekcije, tako što pružaju zdravstvenu zaštitu visokog kvaliteta, dostojanstven tretman i negu, ali i tako što daju savete i odgovore na pitanja, umiruju strahove i zabrinutost, deluju u svojoj lokalnoj zajednici kao pouzdan izvor informacija.